I pozdrav ljudi, danas igramo Tour Wars na Mineplexu. Sa mnom je Stefan i njegov kanal će biti u deskripciji. Znači on je Rayman 512, vidite ga. Misliš ti brat? What? Ko? Kako da pucaš? Čekajte, ako tako puca to znači da je haker. A ne može da te ubije. Sve me polomio šarom. A što se baš nas? Čuti. Oh my god. Znači ja stvarno pojem, sad ću dođi, naravno, ima da me ubije za čas. Ajde prestani. Kakav Facebook, brate. Pazi. Koliko mi skinuo, lik? Pa neki haker, dođi vam i da se tebi. Brate. Oh my god. Haker, moj. Pa mi tiče. Haker, vrati u životu, mislim da. Damn! Brate, oni svi gore, ne može ih pogoditi. Sad ima batažika. Oh my god, kako me... Oh my god, šta je ovo bilo? Pazi. Oskida si menak? Kako se nakupilo ovdje? Gledaj šta ih ovdje, nisu tri. Sam ih našao. Jao, za malo da ga... Ajde, strelu mi daj, molim te, nemoj se Pa tako. negdje se uštekali. A sam mi daj strelu to. Oh my god, ubiću lika, ubiću ga! Ovim rukama mojim, krećemo. Ja sam... Brate, ja ne gubim i on najvan. Liku. Oh my god, evo ga ovaj haker. Ostao mi jedno srce, pazi. I meni nisam našao. Ostao mi 0 srca, ljudi! Evo ga haker. Gdje je haker? Oh my god, da mi nervira ovaj lik. Build time. Au, shit. Nema da gubim, on se zaglavio tamo. On se zaglavio tamo! Ali, 6 sekundi. Moram da se slani negdje. Što prvi? Šta radiš tu? Oh my god! Osiniki. Osinkos. Strela me napalo. Haker. Što bi volio da ga kikuje? Znaš kako bi to volio? Probaj da ga reportiš. Ne mogu. Ha, ja sam da ti da kraj. Obrate lik. Skinuo sam hakera, ja mislim. John, zagradi se. Ima šanci da pobedi. Da, ima šansi, bre. Ima nego na lik što... Ubijam. Kako je? Ubio sam to. Nisam tog lika što kako je. Ali njegov drug. A daj, brate! Ubio me. Ko? Taj lik. Ja. Ajmo. A daj! Ovo je Grand Majoje. Gdje je taj lik? Jedan kao vidio sam. Grand Majoje. Grand Majoje. Šta ćeš sada? Oh my god. Skinu sam jednog. A daj, drugi skinu mene! Ajde, možemo da iskinu, ima 26. Ne možemo, imaju hak. Kakav bre hak? Haka. A šta bre hak? Samo mora što više da ih killamo bez onog haka. Onaj hak je još gori za ovaj Tour Wars. Zašto, brate, tu 5 strela potrošiš na džabe. A ne ubiješ lika. Ovdje samo jednu strelu pukneš, ubiješ ga. Fuck, mene ste našli. A vi, ja sam već kilo jednog. Ovo će mene, kad sam ti rekao. Neću. Mislio sam sve vreme da je on tu. Fuck no. Šta je? Mrtav si? Ko je mrtav? A pa, brate! A imam. 1 šansu da prođem da ih ubijem. 1 šansu. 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 1 šansu.
klikaj fajla da ga pipnem, bravo, ubi ga liku. A ne, to, bravo. Idemo sad naprijed. Kako me ubio, brate? Uskinuo sam jednog. Oh my god, koliko su se nakupili tu! Ma šta ih je, brate? Tu samo u sredinu rokneš ovako. Fu. Da, rokneš u sredinu i oni te ubio. Šta će njima? A, to je možda. A daj, brate, koliko je fajl da prođeš tamo i rokaš koji kurac. Sad će budu stajni. A skinu sam jedan link. Ja ne znam šta oni imaju, brate. Šta kak, šta? Bolje taj. Ajde, dođu vam. Tu možeš. Seri. Mi hodimo i oni dođu. Oni su čitali na... Oh my god, kako me nerviraju! 32, 30, 24, 38. Ajde bre, vi me desite vi, ja... Evo sam ja, rokam ih bre, evo skinu se Pobio me. sam ih. Kako mi lik skine? To je zašto ja stojim, grandma joj. Tako se zove. Sajmo. Ubio sam za Viku. Jel vi gledate na leđa? Ne, oni niste ni čuli. A taj, brate! Ubili te, a? Ma naravno, šta si ti očekivao, da će da me omaše? Ma šta je tu? Ovo je za tebe. Ovo je za tebe. O daj, brate, šta je ovo? Još se držimo, pazite to. Ajde! 12, ubije. Sve sam i sad pobio. A bulj time, jebote, bulj time. Šta da? Dođe jednom kad treba, a drugi put kad ne treba. Da. A prestani hakeru jedan ružni! Kako mi nervije kad mi ruši tako kuru. Sad ću ga ubijem. Da već ću prvo nastavljam. Ko mi ciljao? Flame. Evo to si. Bravo, skinuli smo. Ajde, skidajte još. Skinu sam. Ajde! Pobedili smo! Skinuo sam zadnjeg i pobedili smo. To, idemo. Idemo bre. Kaka pobjeda! I ljudi, to je bilo to